Danas se navršava 88 godina od rođenja najseksipilnije i najintrigantnije Marilyn Monroe. Jedni su je osuđivali i nazivali je nekako bludnicom tog vremena, a drugi su se divili njenoj nežnosti i lepoti. Od njene smrti prošlo je više od 60 godina, ali Marilyn Monroe nikada nije prestala da intrigira javnost. Mi danas o fenomenu Marilyn Monroe govorimo sa Vesnom Jugović i sa Sašom Milojkovićem. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Ivan, dobar dan. Dobar dan. I dobar dan svim gledalacima. Kako ste pa sad ovako zatekli u drugim temama? Ja sam ja čula pogrešno da ste rekli 88 ili 98. 88. 86, ja mislim da je 98. Nešto smo se možda zaračunali, hajde, dobro, okej, okej. A u svakom slučaju pričamo... Čekaj, samo sekundu, pošto je Marilyn Monroe inakit, uvek ja moram ovako da... Hvala ti. Malo styling. Bilo se, ti si gospodin uvek bio. Evo ga. I tako nežan prijatelj, kakav je nekako, čini nam se, u životu Marilyn Monroe uvijek nedostajao. Upravo to, znaš kako, ja mogu nešto da kažem? Svi u mediji su godinama posle smrti njene, svi su slavili njenu smrt i tu tajnu, uopšte zagonetku kako je ona otišla, te afere koje su bile i FBI, da li umešane ili nije, ajde mi dan da slavimo njen život. I sve ono lepo što je donati. Ona je stvarno bila žena koja je pre svega, što je najljepša osobina svih žena, žela da bude voljena, nežna i celog života je to nedostajalo. I čak Jackie Kennedy koja je to zamerila, a sama je posle toga otela Mari Callas Onassisa. Pa jeste s vama. Tako je, upravo se vidiš da je tu vezu si. Tako da slavimo nežnost. Način kako je otišla njena smrt je beskreno interesantna. Naravno, treba slaviti život i ono što ona jeste i ostala ikona, iako je u suštini američki san ubio ikonu, tu ikonu i stila i lepota. Otuđenost. Ona kaže u Hollywoodu, mašinerija Hollywooda. Za poljubac vam je potrebno vrlo malo, ali za ono što bi se reklo malo duše, tu je potrebno mnogo da biste nekako stegli jednu vrstu poverenja i jednu kontinuiteta u tome da vas neko voli kao prijatelj, potpuno čisto bez interesa ili ostvarenja nekog svog sna. A muškarci su sami krivi. Ali ovo hoću da pitam Vesnu. Mislim, i Vesna je bila percipirana u nekom vremenu kao atraktivna plavuša, sad bez sve šale. Okej, pišući ozbiljne tekstove, ali ovo je bilo u prvom planu. I, znaš, te plavušice stavljaju kao takvu neku laganu priču, a ona, meni Monroe je bila užasno inteligentna i na dobar način se poigravala sa aktuelnim trenutkom. Čak je u jednom intervju rekla, znaš šta, ja nisam njima stvarala nikakvu iluziju. Ja sam njih puštala da veruju u svoje iluzije. Da, pa dobro. No, ona je, da kažem, postala jedna dvoličnost, da kažem. Jedno je lice bilo ono na filmu gde u stvari jesu producenti insistirali da ona pokaže tu biti malo zaglupasta plavuša, da bude ono čitanje knjige obrnuto i ostalo. Međutim, u životu je ona težila intelektualnosti, čitala je knjige, išla neke kurseve književnosti i ono što je važno, družila se sa intelektualcima. U ostalom, ona je i flertovala, na primjer, sa Einsteinom. Da mislite sa Einsteinom. Pa Henry Miller, pa ne bi mogla da bude u braku s njim da nije bila pametna, odnosno da je bila glupačica. Henry Miller je bio njen drugi muž, koji je u stvari bio zaista vrsni pisac i tako dalje. Dramaturg. I on dramaturg. I on inače, zbog njega je inače ispaštala, nju je FBI pratio sve vreme zbog Henrya Millera i zbog druženja sa jednim bogatim, jako bogatim čovekom, jer su obojica u stvari nekako bili zaluđeni za komunizam i za ultralevu orijentaciju. Što tada, naravno, Americi nije odgovarala. Naprimjer, sad kad su se otvorile te FBI, te depeše i ta znanja, nažalost, nema ništa o toj njenoj smrti, ali ima o tome kako je praćena. Gde god išla su je pratili. Pa ni Kennedy nije pobegao od FBI-a, tako da nije ni ona. Jesu misli da može da utiče, jer oni su pravili figure, jer ona je isto napravljena figura, koje će da utiču, koje će da menjaju svet. Da, i možda negdje im je bila pomalo opasna. Ali evo, hoću tebe da čujem tvoju percepciju. Ona je, mislim, da je igrom slučaja, ona je iz jako, pre svega, žena koja je želala ljubav celog života.
bila je, znači, u sirotištima, u, kako se zove, hraniteljskim porodicama. Šta je bilo sa njenom mamom? Da je njena majka nju morala da u porodicu, da, koju će je nego. Međutim, to se minjalo, 4-5 puta je ona minjala te porodice, na kraju se ona udala sa 16 godina, upravo da ne bi ponovo završila u sirotištu. Tako da je ta njena ljubav, u stvari želja za ljubavlju, bila motiv i celog nje, te cele njene nesreće. Strahu da ostavljanja također. Čak i posljednji film njen, koji je, jer ona zaista, nju je proslavio neki to vole, mislim, onako, to je najlepši film bio, koji je nje najuspešniji i najviše pare je donao, neki to vole vruće, međutim, posljednji njen film bio je neprilagođen i ona je, koliko simbolike ima u njenom životu, u stvari, jer ona je bila neprilagođena, nikada nije mogla da se prilagodi, a celog života je želala tu neku ljubav i prisnost, jer u sami muškarci, to sam htio malo da kažem, su krivi za to. Jer oni uglavnom očekuju da su žene pored njih lutke iz izloga za pokazivanje. Međutim, ne shvataju da prolaze te godine, da im je po jednog dana bit će im potreban neko ko će im biti partner, prijatelj i sagovornik. Tako da je bila mala, onako slatka plavušica, ne baš inteligentna, ne bih rekao, Miller ne bi je provodio vreme sa takvom ženom i bio opće. Drugo, ona je zaista, to je pitanje ukusa, da li nekom se dopada Ava Gardner, nekom Marilyn Monroe, međutim, ona je definitivno napravila taj neki, ostala je zapamćena i ostale su neke karakteristike, to je recimo taj njen crveni karmin, plava kosa, mačkice, kapri, pantalone, šort, crvene haljine, visok struk, ampir, taj poviš, struk, i isticanje te neke obeleže, recimo mladež, ona je tako umela da se poigra, da akcentuje taj mladež, koji je tu pravio jednu zlatan trogo između njenog nosa i usana. Tako da ostala je po nečemu upamćena. Upamćena. Šta nam je još važno? Da, i ovo kada pričamo o tom mami, odnosu sa mamom. Ona je imala, dakle, njena mama je bila nervni bolesnik i ona je hospitalizowana vrlo brzo posle maltene nekoliko godina njenog života. I ona je imala te vrste intervencije, ona je odlazila i bila je jednom čak duže vreme u bolnici nervnoj, za nervne bolestnike, i ostala upamćena kada je izašla pred fotoreporterima iz te bolnice, izašla je kao da je stupila na crveni tepih, kao da je reč o filmskoj promociji, nekoj premijeri i tako dalje. I sam taj njen način da se iz jednog stanja prebaci odmah u potpuno drugo stanje, zabeležila je jedna drugarica, to sam čitala nedavno, oni su išli Njujorkom. I ona je, kaže, voli Njujork, jako voli Njujork, jer može se obuče, niko je ne prepoznaje. Ona je u trenutku rekla, a sad ćeš da vidiš kako se ona pojavljuje. Tako je rekla. Kako se Marilyn pojavljuje, da. Ona je rekla za sebe, kako se Marilyn u Njujorku. I ona je onda zauzela neki stav, gde u tom trenutku su htela neka kola da udare kad je prepoznao vozač. Znači, zastanju svi. Ta seksibilnost, da. Tako da je ona u suštini imala te vrste, kad je reč o tome kako je otišla, to su razne dileme, da li je samoubistvo, da li je neko ubio možda, ima tu mnogo dokaza da je ubijena. O tome nema nikakvih podataka, ali se zna da je nestao dnevnik, da je nađena u poziciji koja nije očekivana za trovanje lekovima, da je bila gola, da je nestali su sve slike sa Kennedyjevima, sem jedne, da je Robert Kennedy da je izlazio iz njenog stana, da li je ona možda posle razgovora s njim se ubila, to se nikada neće očigledno utvrditi. A zašto mislite da je to tako zatvorena priča? Je li vam to onda zapravo otvorila u priču koju se takođe čeka vezana za Kennedy-e? Ona je, što bih rekli, napadala predsednika. Ona je u stvari imala ljubav i sa predsednikom Amerike, onda kada mu je pevala onu čuvenu pesmu. Dobro poznata, da. Happy birthday, dear president, onako lastivo i tako dalje. Ona je mogla da ga voli i iz toga veka. Dokazano je, ima podataka kako hoćete. Ona je čak i zvala telefonom Jackie Kennedy i Jackie je onda to ispričala svom jednom rođaku i rođak je to zabeležio, njihov razgovor, da je ona rekla da su u vezi i da će ona biti, da će se razvesti John od žene i da će ona postati prva dama. Na šta je ova odgovorila kako
nije nikakav problem, ali će zajedno sa tom prvom damom dobiti tako ogromne probleme, iako je nije bilo lako. Ma, Jackie Kennedy... Ja sam sklon isto da poslovim i da je to izmislila Jackie Kennedy, ali ona je bila jako pribrana žena, ona je bila adekvatno supruga ona je pribrana odgovarala. Ona je u svakom trenutku reagovala, da. Čak i ta monstruozna scena koja je jako tužna i sve kada ona parče lobanje nalazi u autu kada se to desilo i vraća na glavu u samom činu ubistva, to je zabeležena govori kamera. Raciju. Njenom raciju. Tako da vrlo je moguće da je ona sklonila, se potajno plašila od nje. Ali najgore od svega je ona posle odvela u smrt mnogo veću i stilniju ženu, Mariju Kalas. Ali evo da ispričam nešto iz mog života. Marija Kalas, ja sam bila sa Đidom, pravila sam intervju s njom. I ona mi je ispričala, to je tako ekskluzivno, evo sad vrlo ekskluzivno. Hvala. Ona mi je ispričala, Đina, kako su ona i Marija Kalas te noći, celu noć preplakale jer je ujutru stizala na brod Jackie Kennedy. Zamislite tog onadisa koji drži ženu do ujutru, znači pre nego što je stigla Jackie, nigde su plačući otišle sa broda. Kakva je to surovost u pitanju? Pa da, pristajanje na istu. Da, ali hoću da kažem da je... A veste, vi poznajete neko ko je zapravo u jednom trenutku u životu bio blizak Marilyn Monroe? Dantana, ja sam znala Dantana, naš zajednički prijatelj, on je meni pričao da je, da li tebi pričao, pričao mi je za Franka Sinatru. Ona je bila u šemi, što bi rekli mladi, sa Frankom Sinatrom koju je poklonio i ona je zavolala Kučića, mnogo voli Kučića. I to je bila skoro ljubav da se uzmo, misli da ga je odbila čak. I Dantana je s njom provodio dosta vremena, sad je to bila priča, njena cimerka je bila Dantana drugarica, pa je onda se on potom družio sa Marilyn i ono što mi Dantana rekao da ona, bar u tim kontaktima sa njim, nikada nije pokazivala neku depresiju. Da je imala neku radost. Zdrav život, u stvari, da je zdravo se i hranila, vole da nije bila ona samo da pije ili sve, ona je čak volila i da pojede lepo i da... I da kuva. Ali u stvari, ko se najviše borio protiv Sinatre, to je bio njen drugi muž. Muž, aha. Bezbol igrač. Koji je neizmjerno volio i koji je jedini i posle smrti godinama... Demađo, odnosio je cveće po 12 ruža svake nekoliko puta nedeljno na grob. Ali bilo je to neka tuča tako između njih, malo je bilo surovo. Da, ali on je izrečito bio protiv Sinatre i on je smatrao da je to direktna opasnost, jer Sinatru su vezivali za mafiju. Ona je bila u suštini duboko nesrećna žena. Mislim, kad okrenemo, pokušavala je da ostane u drugom stanju, nekog puta je pobacivala. Ima čak i nekih tvrdnji da je rodila dete i da ga je skrivala od Kennedyjevi da ga navodno ne bi ubili. To je sad jedna, da kažem, teorija zavere, ali možda i nije. Jer se pojavila jedna žena 2014. godine koja je rekla da je ona u stvari, ne znam da li izvela je te neke testove, ne znam koliko je to bilo u mogućnosti, ali ona je očigledna i čak postoji fotografija u drugom stanju. Njene drugarice koja je to prodala na aukciji i tako dalje. Inače, sve što je vezano za Marilyn Monroe, to su tako neke nevjerovatne cifre. Najveća cifra je 195 miliona, koliko je prodata slika Warholova Marilyn Monroe. Sami ste 195 miliona, skoro 200 miliona. Mislim da je to najskuplja slika. Kako vi tumačite, evo, zaista kao svako u svojoj oblasti i u percepciji života, tumačite to njeno trajanje i sada potpuno nekako čišćenje biografije u tom smislu svega toga eventualno što bi bilo loše, to vreme nekako učinje u njenom slučaju i postavljen je na jedan pijedestal koji zapravo možda i sama sebe postavljala. Zato što je dala taj neke, rekao sam, tih nekih 10 minimum možemo da izvojimo karakteristika koje su tipične za nju što se tiče mode i svega i taj njen šarm i u stvari najveća njena mudrost je bila što je ona uvek bila priti, uvek je bila ljubazna, nikada nije bila bić ono kučka, što se kaže. I to je ono što je muškarce uvek osvajalo, jer svi mi volimo da je nežna, nežnost, ta njena nežnost. I pokazivala je krhost svoj, da. I kao da ne zna sve, pa najčuvenija ta scena. Tražila je samo pomoć, to je našto. Muškarci vole, zašto sam divna scena, muškarci vole plavuše, kada ona uzima tijaru prvi put i stavlja je na vrat. I onda je stavi na glavu i kaže, ja uvijek volim da pronađem drugo mesto za nošenje briljanata. Božansena je bila tako da... Ona je očigledna i seksibil njen je danas prepoznatljiv. Ne znam da se sećate, na Met Gala je nosila Kim Kardashian
onu njenu čuvenu haljinu, haljinu koja je pevala, koja je bila u nekim dragom kamenju, ovaj, nosila je na onako pa na crvenom tepihu. Da, i ta haljina isto prodaje za 4-5 miliona. Neverovatno sve ono što... E sad, ja mislim su Amerikanci zaista ovaj, sjajni u stvaranju mitova. Pogotovo naravno, Hollywood. Znaju pogotovo dobro Gunovče, sve ovo da, što je... Da, i Gunovče i tako dalje. Ona nije bila srećena u tom Hollywoodu. Ona uopšte nije bila sreća žena. Ona je cijela nesrećena bila i... Tu mi skoro sam preko večera gledala Amy Winehouse, pa opet i razgovarajući da. Sa našim fotografom Darašićem, Brianom, da. On je zaplakao u mojoj emisiji, jer je on da. Bio jedan od posljednjih koji je fotografisao da. Amy Winehouse i koji je govorio o tom pritisku koja ona nije mogla da podnese kada je industrija u pitanju. Tako se slično događalo i sa menim. Ja mislim da niko u Hollywoodu nema tu sreću, nema pre svega nemaju privatnost, moraju da razne ustupke toj industriji i mašineriji prave, počevši od privatnog života, sakrivanja nekog privatnog života, svega. Mada je ona svoju privatnost, Boga mi, iznala u javnost 53. godine, to je jako važno znati, je u stvari napravila cover, znači, Playboya. Znači, ona je prva, to je prva, znači, naslovna stranica Playboya, sa njom je izašla. I ona je 50 toga godina se udala za ovoga. Ona umela da se suprostavi Hollywoodu, naravno. One, onda su pronađene razne slike, porno, bilo je tu skandala dosta, ali ona je otvarala, možda je poslužila Hollywoodu i globalističkoj orijentaciji da otvori priču malo više. Ali, da oslobodi, oslobodi žene. Da ona nije bila zavisna samo od, ona je u početku bila za 20th Century Fox i drugih produkcijskih kuća. Međutim, ona je napravila pred kraj svoju produkcijsku kuću koji je snimila te njene posljednje filmove i neke malo ozbiljnije filmove. A susret sa James Deanom, to također je negde u nekoj specifičnoj kategoriji prepoznavanja njih dvoje, čutanja. I to postoji ta rečenica. Mnogo je važno da postoji neko, pored koga možete da ćutite, ali baš ništa da izgovorite i da ti ne bude naravno neprijatno nijednog trenutka, ali da se osjetite da ste tu jedno za drug. Oni su oboje bile nežne duše. James Dean je isto koliko god i on je negde želeo ljubavi, bio nesvaćen i uopšte, vrlo je mistično uopšte oko svog tog njegovog ljubavnog života i uopšte bili su ti neki skandali vezani za Branda i za njega, nije bitno to, znači bili su oboje te neke krke i nežne duše koje su se verovatno jednom trenutku i prepoznali. Ali zanimljivo je da ona, mislim, da je ona, dakle, iz jednog sirotišta, iskreno rečeno sirotišta, se lansirala i došla do tih visina, sigurno je imala na tom putu velike iskušenja. Ljubavnika, ljubavnika. Tada su harali Hollywoodom muškarci. Baš ono, evo vidimo i sada. Ona je iz fabrike otišla, u stvari nju je fotografirala. To je mnogo promenilo i tokom 20. odnosno 21. veka, pa smo imali taj podizanje glas. Ali producenti su insistirali da njoj one plavučice malo krka, plavučica malo gluplja, malo taj, i to nisu, ona se trudila. Imala je par uloga koje su bile ozbiljne, međutim, to nije dobro prošlo. Da, to nije dobro prošlo. To su već kasnije, kada je ona sama napravila svoju produkcijsku kuću i kada je birala koje će filmove da igra. Ali je vrlo interesantno i to da upravo to što je ona napravila tu sama, znači znala je da kaže i ne, znala je da, znači bila je u suštini ne toliko slaba, bila je jaka, ali ranjiva žena, eto to je. Imala je dosta, ja se neče, mislim, treba se baviti tim početcima. Znači ona je iz sirotišta se lazirala. E da, to sam zaboravila kažem. E sad, šta je ona još imala, što su bila velika ograničenja? Mucala je. Bila je defokusirana. Po 60 puta, 70 puta je ponavljali su scenu, ludili su od nje. Poslije kada je počela da pije, onda je stvarno bila i vrlo teška za saradnju. Na kraju je dobila i otkaz. Neprilagođeni u filmu tom, na kraju je dobila otkaz. Da bi je na kraju vratio, molio je producente, reditelje da je vrate i oni su pristali, međutim, umeđu vremenu je otišla. A uopšte, ona je došla, da, došla je na film tako što je radići u fabrici, pošto je ona radila u fabrici, to je prvi, da, municije, nju je zapazio fotograf jedan i ona je prvo bila model, odnosno pozirala je fotografu i sve, i onda je sasvim slučajno to došlo do filmske produkcije i tako su ju ubacili u filmsku industriju, znači ona je počela kao model. I promenila je ime, znači u Merlin su je dali ti producenti, a Monroe je prezimio devojačko njene mame. Njene mame. Da, ali imala je postala ta želja i potreba za to majčinskom ljubavlju
kroz čitav život je to bila protkana. Znači da je ljubav najbitnija stvar, ključna reč i uopšte to je ono što je izvor, to je jedina sreća i sve drugo je nekako može, ta sigurnost i ljubav. Ono što treba svi da težimo tome. Ali ta poželjnost njena, ta njena bleda put, insistirala je, nije se sunčala. Da. Gola je spavala na stopu u krevetu. Nije gola, imala je Chanel 5. Chanel 5, da. Ovo su sve dobre preporuke, kako da vam kažem. Da, da. Za neke divne dame. Veliko vam hvala. I evo što nekako, ja sam saznala dosta novih stvari koje se tiču Marilyn Monroe, ali ona je tu, sve prisutna. I dalje. Da li kroz modnu industriju, da li kroz želju da se o njoj i dalje piše i naravno da se dođe do te informacije kako je Marilyn Monroe završila, ali to je mnogo manje važno, konstatovali smo na početku, radujemo se životu i ljubavi. Naravno, i slavimo život.